Dobro jutro, dobro jutro Srbijo. Svima koji su se umeđu vremenu probudili i odlučili da jutro započnu uz naš jutarnji program, ovoga jutra u narednih gotovo sat vremena razgovaramo sa ministrom gospodinom Goranom Vesićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala dobro što ste me pozvali. Hvala vama. Ladno je vreme, ali radi se u Srbiji. Jel su stali neki radovi ili sve ide po planu? Pa dobro, kada je zima, radi se manje na otvorenom, to je uvek tako, ali suštinski radovi se rade i zaista na pravi način se trudimo da dostignemo sve one projekte koji su za nas važni, koji su važni generalno za građane Srbije i koji treba da pokažu da će se Srbija razvijati na poseban način, da će Srbija u vreme krize nastaviti da investira. Vi ste mogli da primetite da u vreme krize su skoro sve zemlje... Evo recimo u Evropi, nitko pravi puteve, nitko pravi bilo šta, nego samo da se ogreju, da ima struje i to je dovoljno. No tako je, mogli ste da primetite da u vreme krize su skoro sve zemlje stale sa investicijama. Srbija ne pripada tim zemljama i Srbija je zemlja koja povećava nivo investicije. Naš budžet Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u narednoj godini iznosi 288 milijardi, a to znači za 40 milijardi više nego što je iznosio u ovoj godini, što znači da Srbija nastavlja da investira i nastavlja da ulaže u kapitalne objekte. Inače, kad se saberu sve investicije, kako u mom ministarstvu, koje ja vodim, tako u drugim ministarstvima, ukupan nivo investicije u Srbiji je 3,6 milijardi evra za narednu godinu. 3,6 milijardi evra Srbija će uložiti u puteve, u železnicu, u fabrike, u drugu vrstu javnih investicija, a koliko je to, najbolje vam govori podatak da između 2008. i 2012. znači za 4 godine, ukupno uloženo 1,2 milijarde evra u kapitalne projekte. To znači da, obliko oko 300 milijana godišnje, to znači da mi sledeće godine ulažemo 3 puta više nego što su naši prethodnici ulagali za 4 godine. Samo u jednoj godini ulažemo 3 puta više. To samo govori o tome koliko se u Srbiji radi i gradi. I to je ekonomska politika vlade. Vlada povećanjem nivoa javnih investicija utiče na bruto domaći proizvod, na održavanje nivoa plata i povećanje plata u vreme kada deo, nažalost, deo investitora zbog krize u Evropi se teže odlučuje da investira. Znači, vlada preuzima njihovu ulogu, investira više i suštinski vlada deluje anticiklično. Znači, deluje tako da povećava nivo svojih investicija i tako rade odgovorne države. I zato je Srbija jedna od retkih država u Evropi koja povećava nivo investicija. Vi ste mogli da vidite, recimo, da je ove godine ćemo mi završiti sa skoro 3,9 milijardi evra stranih investicija. 3,9 milijardi evra investicija stranih će biti u Srbiji, to je više nego u svim drugim zemljama Zapadnog Balkana zajedno. I investiramo više nego sve druge zemlje Zapadnog Balkana zajedno, što samo govori o tome koliko se Srbija ekonomski razvija. E sad, kad pričamo o samim investicijama, tu imate različite investicije. Prvo su putevi koji su ljudima najzanimljiviji. Pa recimo, mi u ovom trenutku gradimo 222 km autoputa. Znači, 222 km autoputa je trenutno izgradnje. Radi se obilaznica oko Beograda, tamo od Stražavice do Bubanj potoka, ukupno je skoro, to je 10 km. Evo, taj projekat traje 40, pola veka. Počelo 91. Počelo 91. Ako se sećate, vi i ja se sećamo, vaša koleginica ne, ali 91. je počela zadnje obilaznice. Evo, Boga mi, evo, završi se, evo, 30 nešto godina se gradi. Svi su misli da to nikad neće završiti. Ali sada se završava taj posljednji deo tih 10 km, znači od Straževice do Bubanj potoka. I 1. juna ćemo mi imati završenu obilaznicu do Bubanj potoka. Neće morati da se ulazi u Beograd. Neće morati gazelom da ulaze kamion. Neće morati da ide preko gazele. Ostaje nam da ugovorimo posljednjih 31 km, to je od Bubanj potoka do Pančeva. Tu će se graditi veliki drumsko-železnički most preko Dunava kod Vinče, što znači da ćemo preko tog mosta moći kada budemo radili, pošto će biti železnički. Tako da će Beograd biti zaobiđen s dve strane. Tako je, i ne samo to, nego to će biti i železnička obilaznica. To znači da više opasne materije i teretni saobraćaj, ukoliko nema destinaciju Beograd, neće više morati da ulazi u Beograd, što je posebno dodatno rasterećenje Beogradskog železničkog čvora. Radimo pored toga Moravski koridor. Kao što znate, Moravski koridor treba da spoji Pojate i Preljinu, znači gradove Ćićevac, Kruševac, Trstenik, Vrnjačku Banju, Kraljevo. Kako je urađeno prošle godine? U ovom trenutku se radi, znači završava se prvih tih 19 km,
pričamo o onome što je kompletno urađeno i mi ćemo u martu mesecu spojiti Makrešane, oni se pre Kruševca nalaze kad idete tamo od Ćićevca, a Makrešane... Jer radi se iz dva pravca. Tako, radi se istovremeno. U prilike negde oko 80% trase se već radi. E sad, pričamo sad o onom delu od Pojata. Mi ćemo u kraju marta, početkom aprila, priključiti i završiti Makrešane, što znači da ćemo, to znači da ćemo moći, da Paltene Kruševac će biti spojena autoput. Do kraja septembra bit će završene Koševi. Koševi su iznad Kruševca, kad gledate prema Vrnjačkoj banji, što znači da će Kruševac biti na autoputu do kraja septembra meseca. Onda ostaju još dve deonice. Prva je Adran i Kraljevo, koje se ubrzano radi. To je, znači, spajanje Kraljeva sa autoputem Miloš Veliki. Ona treba da bude gotova u prvoj polovini 2024. godine. I ostaje taj deo između koji se također radi, ali koji je duži, između Adrana i Koševa, koji obuhvata Vrbu, znači donji deo sa, znači, od Vrnjačke banje kad ulazite u Kraljevo, naravno Vrnjačku banju i Trstenik, koja će biti gotova u prvoj polovini 2025. godine. Što znači da ćemo mi u 2025. godini od Pojata do Preljine ići za između 45 i 50 minuta. To znači da ćemo mi da će pola miliona ljudi koji žive u Ćićevcu, Kruševcu, Trsteniku, Banji, Kraljevu, biti povezano autoputem i sa autoputem Beograd-Niš i sa autoputem Miloš Veliki, što je velika stvar. Krećemo da gradimo brzu saobraćajnicu, ali to ću posle kad budem pričao o brzim saobraćajnicama. Ajde sad ostajemo na autoputevima. Do kraja godine sledeće biće završen deo od Sremske Rače do Kuzmina. Tamo smo kod Sremske Rače, već se gradi most. Evo, ja sad upravo idem odavde na sastanak sa građevinarima da prođemo kroz dinamiku. Znači, radi se most koji je preko 80% završen i tu treba da se uradi tih dodatnih 18-19 skoro kilometara puta i mi ćemo do kraja godine imati povezanu Sremsku Raču sa autoputem Beograd-Šid, pošto Republika Srpska uz pomoć vlade Republike Srbije radi od Bijeljine do Sremske Rače. Znači, mi ćemo u nekom narednom periodu imati autoput. To je put koji će kasnije ići prema Sarajevu. Tako, to je deo autoputa prema Sarajevu i mi smo svoj deo autoputa kao Srbija uradili, što znači ćemo u nekoj budućnosti biti povezani Sarajevo. Znači, radi se Pakovraće-Požega. Prema obećanju onih koji grade, do kraja sledećeg godine treba da bude završeno Pakovraće-Požega. Mi sada radimo dva tunela, tunel Laz i tunel Munjino Brdo. Tunel Laz će biti probijena jedna cev u januaru, drugo u februaru, tunel Munjino Brdo jedna u julu, drugo u avgustu i očekujemo da do kraja godine završimo do Požege, a od Požege kasnije idu dva autoputa, jedan prema Kotromanu, prema Višegradu, čije se projektovanje završava do kraja ove godine i taj autoput je zaista, kako da kažem, važan, jer on je dužina oko 60 km i vezujem sa Republikom Srpskom i drugi koji će voditi od Požege do Boljara, prema Crnoj Gori, koji se trenutno projektuje, čija je dužina 107 km i koji će u stvari povezati Srbiju sa Crnom Gorom autoputem. Zatim, pored toga, u ovom trenutku radimo Novi Beograd-Surčin, to je nekih 7,9 km i to će u martu biti završeno. Tako da ćemo u martu iz ovog dela grada moći preko Novog Beograda da izađemo pravo na Miloš Veliki, bez opterećenja ovih drugih autoputeva. Radi se Niš-Merdare, znači deonica Niš-Pločnik, to je otprilike nekih 33 km i to se punom parom radi. I radi se autoput Ruma-Šabac, koji se posle produžava do Loznice, ali će do kraja sledećeg godine biti završen Ruma-Šabac, što će sa samostom koji se radi, što će zaista omogućiti ljudima da mogu taj deo, znači pored ovog Kuzmin-Sremska Rača, u tom delu da počnu da konačno dobiju autopute. Kada budemo povezali Loznicu, mi ćemo imati autoputem još jedan izlazak na Republiku Srpsku. Znači tri izlaska. I Sremska Rača, i tamo preko Loznice, i ovamo, i ovde, znači na Kotroman. Što se tiče brzih saobraćajnica, trenutno se gradi Požarevac-Golubac, 70 km. I to se radi punom parom, bez ikakvih zastoja. Kasnije će se nastaviti taj projektovanje, nastavljamo projektovanje Dunavske magistrale. Raspisali smo upravo tender za projektovanje tog dela. Radi se i Verak-Lajkovac, to je ona veza sa autoputem Miloš Veliki, to je nekih 17,5 km. I radi se, kao što sam rekao, radi se i Šabac-Loznica, samo što je taj put treba da bude završen do 2025. godine, da ne govorimo o Fruškogorskom koridoru, o Ruma
Novi Sad, koji je nekih 50-ak, 47-8 kilometara i koji treba, gde se radi veliki tunel ispod Iriga, Iriški tunel, ispod Fruške gore i koji će, gde već radimo dva mosta, jedan kod Šordoša i drugi radimo kod, na Petrova Radinu, tako da u ovom trenutku gradimo uz ta dva mosta, još jedan, jedan peško-biciklistički, gradimo tri mosta u Novom Sadu. Putevi Srbije su raspisali danas ili će sutra to uraditi nabavku za tender za projektovanje puta brzog puta Kraljevo-Novi Pazar. To je vrlo važna saobraćajnica, on je dužine prilike dužine 103 km, znači Kraljevo, Ušće, Raška, Novi Pazar, sa odvojkom prema Kosovskoj Mitrovici, da imamo još nekih možda 11-12 kilometara, tako da kada to budemo završili, to je jedan od puteva koji nas čeka u budućnosti, jer to je važan put, jer bi smo time povezali brzom saobraćajnicom i Rašku, i Novi Pazar, i naravno Kosovsku Mitrovicu, i to bi zaista veoma mnogo značilo za život ljudi. Projektujemo vožd Karađorđe, to je, boga mi, nekih 270 kilometara ukupno, to je taj Šumadeski koridor. Radimo Bački Breg, Sombor, Kula, Vrba, Srbobran, Bečej, Kikinda, onaj Smajli autoput na severu Vojvodine, taj se također završava projektovanje i kada bude bilo novca, vidjet ćemo kada možemo da počne da se radi. Ove godine ćemo početi radimo Kragujevac-Mrčevci, to je nekih 60 km, od čega je 20 km obilaznica oko Kragujevca. Odakle je novac? To su razni evropski fond, Evropska investiciona banka, razne institucije. Postoje na različite načine. Jedan deo novca se obezbeđuje preko međudržavnih sporazuma. Jedan deo novca se obezbeđuje preko Evropske unije. Znači, zavisi kako šta. Recimo, uglavnom pruge se sada finansiraju. Ovo Niš-Merdare finansira Evropska unija, kao što će nam i pruge, delnično pruge, finansirati Evropska unija. Znači, to je nešto što je potpuna revolucija kad je u pitanju drumski saobraćaj. Vi znate da smo... To su nepovratna sredstva. Pa, mislim, neka su nepovratna, neka se vraćaju kroz kredite. Uvek imate deo nepovratnih sredstava. Evropska unija, recimo, daje oko 30% nepovratnih sredstava. Malo su duže procedure, ali obezbeđuju taj novac. Ono što je važno, to je da ćemo mi Srbiju povezati od istoka prema zapadu, ne samo od severa prema jugu. I kao što možete vidite, veliki broj gradova i opština će biti povezan brzim saobraćajnicima ili autoputevima i to znači svaka investicija u prugu ili put, znači nova radna mesta, nove investicije, bolji životni standard, razvoj turizma. Recimo, evo sad vam navedem primjer. Bio sam pre nekoliko dana u Čačku. Vi znate koliko je da je Čačak već povezan autoputem Miloš Veliki, sad je urađena za obilaznicu oko Čačka, više ne morate ulaziti u Čačak, idete prema Zlatiboru, imate ono kod Pakovaće. Recimo, sada je to dovelo dotle da postoji mnogo veće interesovanje za Ovčarsko-Kablarsku klisuru, koja je inače Srpska Sveta Gora. Tamo imate 11 manastira. 11 manastira se nalazi u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri. Hoće li put za obići Ovčarsko-Kablarsku? Hoće. Ali imate taj stari... Ali će biti turistička tura oko klisura. Recimo, sada, upravo zato što je Ovčarsko-Kablarska klisura postala interesantnija, upravo ministarstvo u saradnju sa kabinetom predsednice vlade, Ane Brnović, imamo jedan projekat koji se zove projekat integralnog razvoja Ovčarsko-Kablarske klisure. Čekaj, hoće da se čisti. To je dosta mulja, trske. Upravo sam to htio vam kažem. Međuvrši, ono jezero, će biti očišćeno, izmuljeno i bit će izvršena remedijacija jezera. To je inače raj na zemlji sa divnim vilama, sa dečancima. Radimo na vrhu Kablara stakleni vidikovac sa vizitorskim centrom, koji je nešto najbolje što možete da vidite, zbog čega će ljudi dolaziti u taj deo Srbije. Ne možete da vidite bukvalno Srbiju kao na dlanu. Radimo prvi ekološki katamaran. Radimo inače jednu centar za rehabilitaciju. To će biti izolovano od saobraćaja prema moru. To će biti kao turistička destinacija, posebno. Biće mirno, morat ćete da siđete sa autoputa, ali ne mnogo. I to je potpuno će promeniti. A ne saobraćaj koji će ići prema moru. Koje je sad išao tako. Niće kamioni ići, ništa neće ići. Neće tako. E, sad kad dolazimo do Želastice, koja je također ne manje važna od puteva, šta više možda je čak i važnija, zato što Evropska unija ima namjeru da udvostruči broj kolosa, kilometara koloseka do 2030. godine, jer železnički saobraćaj je ekološki, bržije, u smislu sigurnije i tako dalje, jeftiniji. A mi smo, vi znate da mi u ovom trenutku gradimo brzu prugu između Novog Sada i Subotice. Ta pruga treba da bude gotova u avgustu 2025. godine.
prema planu. On se nastavlja na ovu prugu Beograd. On se nastavlja na prugu Beograd-Novi Sad. Tu će biti preko 200 km. Mađari će do juna meseca 25. završiti svoj deo pruge prema, čak možda i ranije, prema Srbiji. Tako da mi do kraja 25. godine... Kad će se spojiti ta pruga prema... Kažem, oče u 25. I očekujemo do kraja 25. godine mi možemo... Kad mi stignemo do granice, Mađari su već došli. Tako, Mađari su već stišu. Znači, naša, moći ćemo da idemo brzim vozom iz Beograda za Budimpeštu. Putovanje će trajati oko 2 sata i 45 minuta. Imaćete Mađarsku carinu u Beogradu, kao što će naša biti u Budimpešti. I vi bi rekno, kad prođete to, ulazite pravo u centar Budimpešte. Što je ali sada... zbog migranata, evo ja kad sam se vraćao pre mjesec dana iz Beča, 3 sata se stoji na Horgošu s mađarske strane. Da li oni zbog pojačanih mera prema migrantima, oni zaustave granicu, od 3 sata nema. Jesu velike gužve, zato je važno da imamo više vozova. I za putničke saobraćaje i za kamion. Kažem, zato će vam voz biti najbrži način da dođete u Budimpešte. Kao što je danas voz najbrže prevozno sredstvo do Novog Sada. Vi nemate brže prevozno sredstvo od voza. Znači, vozu možete najbrže da dođete. Sada, znači, kada budemo to završili, mi ćemo inače to narednih mjesec dana potpisati ugovor s Evropskom unijom o izgradnji brze pruge Beograd-Niš. Što znači da ćemo do 2028. 2029. Da li u ovom času može do Niša da se stigne vozom? Može da se stigne vozom, ali ne brzi. Za koliko se stiže? Pa vam kažem. Kao u vreme kralja Milana. Nije baš tako, ali nismo baš mnogo otišli dalje. Ali zato ćemo... Jedno vreme je bilo sporije nego u vreme kralja Milana. Jedno vreme jeste, nažalost je tako bilo. Ali zato tu imate preko 270 km pruge koje će biti, koja se radi. To će biti brza pruga kao i do Novog Sada, Subotice, Budimpešta. I nije između Beograda i Niša, tako da ćete neke 2028. Pa će biti, Europska unija je platila Niš prema Nišu i plaćat će prema Nišu do Preševa, to je nova deonica koja Europska unija plaća, tako da će biti povezana cela Srbija brzom prugom od makedonske granice, znači dole od Preševa, pa gore sve do Subotice. Mi ćemo imati kroz celu Srbiju brzu prugu i vi ćete moći od Niša da idete do Budimpešte brzim vozom. Pored toga, mi planiramo da radimo jednu deonicu brzog voza od Beograda do Šida. Ono će biti brzi voz Solun-Evropa. Oni će verovatno nastaviti da grade kroz Severnu Makedoniju, prema Solunu i prema Istanbulu. To je verovatno neka budućnost. Ali i to će neće dodatno dovesti... Mi sjećamo i Jugoslavije, to je bilo jedna od glavnih pruga. Pa bio i Orient Express, tako dalje. Tako da, e sada, mi ćemo graditi 90 km brze pruge prema Šidu. Što znači da ako budu Slovenci, koliko znam, je u Slovenci... Zašto Hrvatska nije zainteresovana za brzu prugu prema Zagrebu? Evo, sećamo se onog voza Sava Express, Matoš, tamo 70. godina, gde se stizalo brže nego auto. Oni nisu zainteresovani ni za kakvo povezivanje sa Srbijom, a mi da vam kažem još manje sa njima. Mada su oni ostali slepo crevo, jer sve ide Beograd-Budimpešta. Ostali su slepo crevo, zato što su Mađari pametno iskoristili njihovu frustriranost i lepo su se povezali sa Srbijom, tako da svi iz Srbije izlaze preko Budimpešte dalje u Evropu. Znači, ali to je njihova odluka, nije bila naša. Prema tome, mi smo spremni da uradimo Beograd-Šid, ukoliko su oni spremni da rade brzu prugu kroz Hrvatsku, jer bi to omogućilo da imamo vezu i prema Beču. Ali to ne zavisi od nas. Nema razloga da radimo brzu prugu, ukoliko ne postoji interesovanje kod Austrijanaca, Slovenaca i Hrvata, da oni rade svoje delove brze pruge. To je nešto što je na čekanju, mi smo sa svoje strane spremni. A ono što je nama mnogo važnije, to je pruga Beograd-Bar. Ona je rekonstruisana od Resnika do Valjeva. Mi sada treba da radimo rekonstrukciju pruge od Valjeva. Od Beograda do Valjeva ide se kao u Evropi. To je isto vrlo brza pruga. Može jako brzo. Može da se ide 110. Čak i do Užica može za relativno brže nego kod. Mi sada radimo rekonstrukciju pruge od Valjeva do Vrbnice. To je nekih oko 200 km. To je pruga koja je u stvari sušta. To je pruga Beograd-Bar. I kada završimo od Valjeva do Vrbnice, mi ćemo imati, s obzirom da rekonstruisamo već od Resnika do Valjeva, mi ćemo imati u našem delu rekonstruisanu prugu Beograd-Bar. Što je za nas mnogo važnija pruga, verujte mi, nego ova prema Zagrebu. Tako da s te strane radimo to. Da li Crna Gora je zainteresovana da pravi svoj deo? Crna Gora već radi svoj deo s pomoć Evropske unije. Oni rekonstruišu prugu u svom delu granice prema Beogradu. Tako da kada oni završe, mi ćemo imati potpuno rekonstruisanu prugu Beograd-Bar. Inače, tamo da znate, na toj pruzi u Crnoj Gori je bilo izvu Podgorica, 20-30 km, ima mala rijeka se zove. To je inače najviši železnički most u Evropi.
Znači, najviši železnički most u Evropi se nalazi upravo na toj pruzi. Tako da s te strane ćemo napravit ćemo, znači... Evo, kad gledam tu prugu, da su 70. godine ljudi sa krampovima, lopatama, ašovima, rupkama napravili nešto što sad je teško napraviti ni sa najmodernijim mašinama. Potpuno ste u pravu i to je zaista ta pruga u tom trenutku. Jedna generacija to napravila. Bila i to su bili naši inženjeri, to nije bilo neka strana pamet. Tako je, potpuno ste u pravu. E, sada kad govorimo o prugama, radi se inače sada obilaznica oko Niša, radi se Niš Dimitrovgrad trenutno, radit ćemo i Kraljevo Stalać Rudnica, to će, znači oko 150 km, to neće biti brza pruga, ali će biti pruga koja će se voziti preko 100 km na sat. Znači, to je pruga kojom povezamo se sa Kosovo i Metohijom i to su železničke pruge koje su trenutno u planu. Radit ćemo rekonstrukciju nekih manjih pruga, recimo počinjemo da radimo Vrba-Sombor, rekonstrukciju pruge i to je nešto što nas čeka u narednom periodu. Tako da su to planovi kad je u pitanju infrastruktura, mislim da su veoma ambiciozni. Evo, ima ovde, javljaju se ljudi, žale se zašto su tokom poslednjih 10-20 godina razmontirane pruge po Vojvodini. Te pruge negde su razmontirane zato što tada nije bilo interesa da se ulažu u pruge, negde će one biti uvraćene, modernizovane, a negde će... A govorim se da za poljoprivredu, za transport žita, da su to vrlo značajne pruge. To su industrijski koloseci, ali šta vam vredi transport žita kada trenutno na pruzi Vrbas-Sombor na nekim mestima vozite 10 na sat. Kada budemo rekonstruisali prugu, ona će biti korišćena za 80 km na sat i tada ima smisla da ljudi rade industrijske koloseke. To radite industrije, transporta. Naravno, tako da se to menjalo. Tako da, to je što se tiče samog transporta. Pored toga, ja sam veoma ponosan što se u mom ministarstvu nalazi projekat koji se zove Čista Srbija. Ja sam inače donio jednu mapu da vam pokažem kako to izgleda. Ovo je inače mapa koja obuhvata sve projekte kanalizacije u Srbiji u ovom trenutku. Sve što vidite da je zeleno, to su projekti koji se rade kroz projekat Čiste Srbije, kroz projekat koji radimo sa Kinezima, koji je vredan 3,5 milijarda evra. Sve što vidite da je plavo, to se radi sa Nemačkom razvojnom bankom KfW. Nedavno je prošao kredit 80 miliona evra na Skupštini Srbije. Sve što vidite da je ljubičasto, to su projekti koje radimo sa Evropskom unijom, to su IPA 20 i IPA 23. I sve što vidite da je tamno plavo, to su projekti koje radimo sa Razvojnom bankom Saveta Evrope. I kao što možete da vidite, maltene čitava Srbija će biti pokrivena izgradnjom kanalizacije, što je istorijski iskorak za Srbiju, s obzirom da mi kanalizaciju izgrađenu nemamo. I to je nešto što, mislim da je veoma ponosno, mogu da saopštim, mislim da je to nešto što je važno. Recimo, pokazat ću vam još jednu mapu. Ova mapa govori o projektima deponija za upravljanje čvrstim otpadom. I ovde, kao što možete da vidite, imate, zeleno su projekti koje radimo sa Kinezima, a ljubičasto su projekti, ne znam zašto ljubičasto, sa Evropskom unijom. Ne znam. A dobro, možda zbog Evroprajda. Jeste, možda. I plavo su projekti koje radimo sa Nemačkom razvojnom bankom. I kada saberete sve ovo, vidite da su u Srbiji, recimo, samo kroz projekat Čista Srbija, radi. Čekaj, da li o tome razmišljaju ovi ekološki pokreti? Oni ne znaju šta se radi. Oni, verovatno, ne znaju da je to takođe zagađenje. A radi se, verovali ili ne, trenutno u Srbiji, znači u ovom trenutku radimo na 16 lokacija, počet ćemo da radimo u 2023. godine na nove 21 lokacije, kad kažem lokacije, mislim na opštine. Ukupno će biti projektom obuhvaćeno 69 opština, 65 gradova, izvinjam se, na 89 lokacije i bit će pokriveno, verovali ne, 2.326.000 ljudi sa kanalizacijom. Evo, ti si počeo projekat sa Beogradom. To je deo tog projekta, ali ne direktan. Upravo da imamo danas... Ti si ranije vodio to i sad dokle se stiglo? A stiglo se dotle da ja očekujem da ćemo mi moći da počnemo... Kad će to biti voda? Da gradimo između juna i septembra fabriku za preradu otpadnih voda u Velikom selu. To je ogromna investicija. To je fabrika, to je najveća investicija. To je investicija koja je samo u prvoj fazi koštao nešto manje od 300 miliona evra. Ja sam to vodio dok sam bio u Beogradu, sada je taj projekat kod mene u ministarstvu, nastavljam da ga vodim. To je inače garancija da će se taj projekat ostvariti. A za mene je to bilo posebno važno,
Ja inače mislim da su suštinski važne stvari koje treba da omoguće ljudima bolji život. Jer Beograd, nažalost... To je preduslov svega. Beograd, nažalost, nema izgrađene fabrike za preradu otpadnih voda. E sada, ne znam, da verovali da neko ne želi da sluša, možda da zapuši uši, ali mi svake godine kao grad sipamo u Savu i Dunav fekalija u zapremeni 60.000 neprerađeno u Savu i Dunav. Znači, fekalija u zapremeni 60.000 olimpijskih bazena mi sipamo svake godine u Savu i Dunav. Sad možda zamislite kakav zločin vršimo prema svojim rekama. Naravno, nema ni jedan ekološki pokret koji će vam bilo što reći oko toga, jer to njih ne interesuje. Čekaj, niko to nije ni protestuo zbog toga. Neće, pa kako ne interesuje. Pa njih interesuje ono da mogu da se... Ptice, tamo. Pa to, da mogu da se slikaju, da naprave neki brzi poen. Rešaju se po drveću. Hoće da rešava kanalizaciju, pa kad su oni bili na vlasti, nisu rešavali kanalizaciju. A mogli su. Pa nije bio kanalizacija na Dedinju u to vreme. E sad, znači, u Beogradu treba se izgradi 5 fabrika. Mi u ovom trenutku gradimo 3. Prva fabrika je ta Veliko Selo koja je pokrila priliko 1.300.000 ljudi, ona je najveća. Kažem, u prvoj fazi košta negde manje od 300 miliona evra. U drugoj fazi će koštati među 400 i 600 miliona evra, zavisi od tehnologije koju treba narednih nedelja da se utvrde stručnjaci. Da li će biti fabrike za preradu mulja ili ne i tako dalje. Kada to se završi, od 100 direktnih izliva kanalizacije u Beogradu biće ukinuto 80. Znači ukinuto 80, 80% izliva će biti direktno ukinuto. I završen je projekat izgradnje fabrike za preradu otpadnih voda u Batajnici. Razgovaramo s Evropskom unijom da oni preuzmu taj projekat i da to plati Evropska unija, da nam plati 50% bespovratnih sredstava. To znači ne samo izgradnju fabrike, već kompletne kanalizacije za Batajnicu tamo gdje je nema. Za Plave horizonte, za Altinu, za Ugrinovce, za čitav taj deo Zemuna, kao i za kompletan Surčin. To je nešto što je ta stoga kođe čeka i u ovom trenutku kroz čistu Srbiju radi se dve fabrike za preradu otpadnih voda. Obrenovac i Ostružnica. To su dve manje fabrike i u tom trenutku će ostati da se u Beogradu radi samo još jedna fabrika, nadam se će to raditi lokalna samouprava. To je fabrika u Inči, koja je poslednja peta fabrika, pošto Beograd ima 5 nezavisnih kanalizacijih sistema. I to su fabrike koje bi onda završile da Beograd jednom konačno za uvek dobije kanalizaciju. Šta je bilo sa Borčom? Evo, ti si to najavljivo. Sjećamo se one užasne poplave kad su sve fekalije. Što se tiče Borče, grad je počeo, još sam ja bio na funkciji u gradu, počeo da radi jedan deo kanalizacije. To su i odobrena sredstva. Tako je i bio je raspisan tender sa Evropskom unijom da se uradi veći, sad nemojte održati reč, mislim 80 km kanalizacije. Taj jedan tender je propao. Trebali su da raspišu drugi tender, nadam se da je raspisan, nisam to pratio, tako da je tu su sredstva obezbeđena, kredit je uzet, samo treba da se raspiše tender. Raspisan je bio posebno tender za postrojenje za preradu otpadnih voda, tako da se nadam da će to završiti jer novac je obezbeđen. Trebalo bi da se raspiše tender. Ali evo, ljudi se bune, kaže o čemu se tu radi, zašto kasni centralna železnička stanica Prokop, izgradnja... Nekasni, gradi se, kao što vidite, gore na ploči se konačno gradi stanica. Počelo je da se gradi. Vidjeli ste, možda sami da prođete kad krenete bulevarom Kneza Aleksandra Karađorđevića, vidite tamo, ako idete od Ruda, vidite s leve strane kako se gradi, ako idete od Ozgo, s desne, kako već idete. E sad, šta je sa autobuskom stanicom na Novom Beogradu kod Buvljaka? Nešto su stali rade. To je projekat grada koji, i koliko ja znam... Čekaj, čekalo se sredstva. Ne, čekalo se da, kada je napravljen taj prvi ugovor, još je bio moj kolega Siniša Mali, gradonačelnik, kad ja sam bio gradski menadžer, kad je taj prvi ugovor urađen, on je napravljen tako da u autobusku stanicu investira preduzeće BAS. Grad je samo dao zemlju i dao je infrastrukturu. BAS, to je autobuska stanica. Da, to je preduzeće koje je inače privatizovano po novom zakonu Šante Marković i tako dalje. Država je vlasnik 30%. Mi smo svoju obavezu izvršili, mi smo dali zemlju, mi smo radili kompletnu infrastrukturu oko stanice i oni su među vremenom zbog korona upali u finansijske probleme. Mislim da se to sada rešava, pošto je tu bilo različitih priča, ja ne znam o raskid ugovora i to, ne znam više šta je ko tu pričao. BAS je privatna firma. BAS je privatna firma, privatizovana firma. Hoće li to biti gradska? Pa ne može... Ne može da bude gradska, zato što je država Srbija vlasnik, ja mislim, sad nemojte me držati za reč, ali 30%. U svakom slučaju, kada, koliko sam razumeo, oni te probleme rešavaju, povlače neki kredit i nastaju sa izgradnjom stanice. Ono što ćemo mi uraditi, mi ćemo izgraditi železničku stanicu tamo gde je stanica Novi Beograd, koja će biti integrisana sa autobusom. Je to železnička stanica
Novi Beograd, to nije glavna stanica. Novi Beograd. Prokop ostaje glavna stanica. Ona ostaje za Beograd centar, ali to ne znači da ljudi neće koristiti i ovu stanicu. Beograd će imati dve dobre. Mnogi silaze na Novom Beogradu. I ono što je važno, to je da ćemo, ta stanica će biti integrisana sa autobuskom, to je po projektu akademika Lojanice, koji je pobedio na konkursu, i tako će, ja verujem da će ta stanica putnički biti čak možda jednako značajna koliko i Beograd centar, jer će deo ljudi koji žive na Novom Beogradu upravo tu silaziti sa voza i iz Niša i koji ide iz Novog Sada. A naš je kada radimo projekat Beogradskog čvora, odnosno BG Vosa, to je projekat koji će raditi Republika, on pripada Republici. E sad, da li BG Voz je radio, povezivo je Rakovicu, Pančevo? Radi sad. Ali ranije je bio, su radnici odlazili na posao i u jednom i u drugom pravcu. Jedno vreme su bila samo dva termina za taj voz, jer sad ima više toga. Sada ima više, ali ne, nije BG voz vraćen na onaj tempo, onaj takt koji je imao pre, zbog ovih novih brzih vozova. I to na čemu sam ja insistirao u Beogradu, zašto nije bilo mnogo, moram da kažem, u prošlosti razumevanja u železnici. Ja sam stalno insistirao dok sam obavljao funkciju u Beogradu da se razvija Beogradski čvor. Jer nama ne vrede sve ove brze pruge ako Beograd ne može da primi tu količinu. Ali BG vozovi treba budu deo metroa zapravo. A ne, oni su laki metro. Oni su gradska železnica. Ali će biti deo tog sistema. I na tome sam posebno insistirao, jer izgradnja Beogradskog čvora znači suštinski da vi možda koristite sve ovo što gradite, jer sav taj železnički saobraćaj se sliva u Beograd. I ako nemate izgrađen Beogradski čvor, vi ne možete tu količinu saobraćaja da primite. I zato je važno graditi čvor, odnosno raditi Beogradsku železnicu. To je projekat vredan oko 1,5 milijardi. To je projekat koji će raditi Republika, jer on pripada Republici. A mi ćemo prvi deo tog projekta već početi da radimo prugom koju sada projektujemo između Zemuna i aerodroma Nikola Tesla. Počet ćemo postaviti aerodromu, koliko aerodrom više ima putnike i koliko se razvija, a onda ćemo naravno raditi negde duple koloseke, negde na drugi način ćemo to proširivati, te kapacitete, ali suštinski proširit će se kapaciteti prema Mladenovcu i prema Sopotu do Mladenovca i prema Lazarevcu i prema Barajevu. Sada idu vozovi, recimo vi danas idete od Vukov spomenik do centra Lazarevca za 63 minuta. I danas vam je brže ovakvim BG vozom nego autobusom ili da idete kolima. A od Surčina će biti produžen jednog dana i do Obrenovca, kada oni budu završili svoje urbanističke planove, nadam se da hoće. Tako da s te strane ćemo imati povezane sve prigradske... Će postojati linija od Surčina do centra? Neće. Samo Surčina, postojeće jednog dana do Obrenovca. Obrenovac, Surčin, centar. Imaćete obuhvaćen nacionalni stadion, obuhvaćen... Sad Surčin postaje centar Novi Beograda. Nacionalni stadion, hipodrom, tu će biti kompleksi, stambeni. Tako je, Surčin postaje mesto, pravac u kome se Beograd širi. I to jesmo želili sa izgradnjom metroa i sa izgradnjom nacionalnog stadiona. Znate, to naši kritičari ne razumeju. Evo kaže, šta će nam stadioni? Ovo je kako igraju i futbaleri. Ovi futbaleri naši nisu ni za Poljanu. Možda će bolje igrati kad budemo stadioni. Sad. Pa šta će onako veliki stadion za ovakve futbalere? Ajde da imamo Mbappea ili Mesija, pa da tako dovikuje da stadion imamo. Tako je. Ali u svakom slučaju izgradit ćemo stadion, jer kad gradite javnu infrastrukturu, oko nje počinje da se radi rezidencijalna infrastruktura. Ja sam inače skoro negde gledao neku sliku Novog Beograda, početka 60. godina sa Kalemegdana, gde vidite samo se gradi zgrada Siva, odnosno Palata Srbije, i gradi se Palata Ušće, odnosno Centralni komitet. To znači da neko prvo izgradio javne zgrade i počelo oko njih da se grade stambene zgrade, jer to jeste način na koji se grad razvije. Naravno, istovremeno sa tim razvijemo projekat Beogradskog metroa, to je republički projekat, Republika ga plaća, Republika vodi taj projekat. Metro znači nije gradski. On pripada gradu i korišće se ga grad. Ali je kao projekat od najvišeg značaja. Tako je, pripada Republici, postoji radna grupa u Republici koja vodi, gospodin Siniša Mali je predsednik, ja sam podpredsednik, koja vodi projekat Beogradskog metroa. I Beogradski metro jedno tako može da se vodi, tako može da se izgrade. Mi ćemo tokom naredne godine potpisati ugovor sa Power Chainom o izgradnji depoa, pošto se završava nasipanje na Makiškom polju. Potpisat ćemo ugovor o izgradnji prve linije, počinju da se proizvode mašine, one dve velike TBM mašine koje će kopati. Kreće
kreće, završili smo, znači kreće projektovanje samih stanica, tako da se metro razvija u skladu sa dinamikom i Beograd će konačno dobiti metro onako kako je obećan. Eto, kratko da vam ispričam šta se planiramo da radimo. E sad, šta će prvo biti otvaranje? U martu će biti završena slučaj Novi Beograd, ova deonica izlaz na Miloš Veliki. E sad, evo, ako imaš nekog uticaja, reci, ljudi često kad krenu tim putem ne znaju gde je za Beograd, toliko puta krenem za Beograd, završim preko Ostružničkog mosta, moram da se vraćam s ove strane, može jasna signalizacija da ide. Evo, za nas starije ljude ne znamo na koju ćemo stranu. Pitaću puteve Srbije. Ono, moramo da intervenšamo. Žave mi se ljudi, nije ovo samo moja reklamacija. Ono što želim da vam kažem, da ću danas imati... Možeš ti da pogodiš? Da. Ali ja umam da koristim GPS, pa ja zato pogađam u stvari. Ali ja gledam one stare saobraćajne znake, a umeđu nešto izgrađeno i ne znam na koju ću... Ja imam jednog druga koji se stalno svađa sa GPS-om. Šta, zna bolje? Viče on na njega, ovaj viče na njega. Tako, svađa se sa gospođom sa GPS-a stalno. To je jako često pojava u našem saobraćaju. Pa dobro, GPS vam pomaže da se bolje snađate. Ono što želim da vam kažem, danas ću primiti delegaciju Novog Pazara u vezi sa problemom, nažalost, sa velikom saobraćajnom nesrećom koja se desila, u kojoj jedna devojčica koja ima 15 godina izgubila život na magistralnom putu. Tu se nalazi škola i pre godinu dana je također bila nesreća, da je poginuo jedan dečak. I, nažalost, ti godinu dana ništa nije uređeno kako bi se bolje, kako bi se prvo radili trutoari, kako bi se postavile platforme da automobili uspore, već je dopušteno da se deca kreću po magistralnom putu i da budu ostavljena na milost i nemilost bahatim vozačima. Tako da sam, kada se desila ta nesreća u Novom Pazaru, ja sam tražio od Puteva Srbije da izađu, da naprave projekat šta možemo da uradimo. Projekat je juče bio završen. Danas će doći delegacija Novog Pazara, razgovarat ćemo o tome kada ćemo realizovati taj projekat, odnosno oni će od mene čuti tačno kada će biti postavljena kompletna signalizacija koja je za nas važna. Ono što je moja molba je da se ova nesreća ne politizuje. Nažalost, imali smo na društvenim mrežama pokušaje različitih političara, ovakvih ili onakvih, da politizuju nesreću i da probaju da zarade, ako mogu, neki politički poen na tome što je jedno dete izgubilo život. I bukvalno na društvenim mrežama poslednjih dana, kad su građani tog naselja protestovali sa pravom, jer traže da se uradi signalizacija i potpuno su bili u pravu što su protestovali, pokušali su razni političari da toga naprave političku priču, ja to ne mogu da shvatim. Tu je prednjačio izvesni Sead Šećirović, koji je inače direktor Islamskog centra iz Beograda, sa neverovatnim optužbama na račun vlade, da mi ne vodimo računa zato što je ubijena, zato što je devojčica bila Bošnjakinja. Mislim, treba da ga je sramota sa takvim šta je pisao i kako je optuživao vladu Srbije i kako je širio versku i nacionalnu mržnju, koristeći da ga je sram, koristeći smrt devojčice, ne bi li on nesrećnik zaradio neki politički poen, on i njegovi istomišljenici, ima naš narod jednu reč za takve ljude, a vlada Srbije je odgovorna, danas ću sesti sa građanima iz tog naselja. Inače sam to najavio već kad je, možda nekoliko dana, pošto je devojčica nastradala, posle nekoliko dana sam najavio da ćemo raditi projekat, da ćemo uraditi sve što možemo kako bismo zaštitili decu, jer deca su... To je gradski saobraćaj u okviru grada Novog Pazara. Deca su u Srbiji, nama je svako dete isto, svako dete, i bošnjačko, i srpsko, i mađarsko, i albansko, i treba da je sramota tog Šaćirovića, da je pričao o tome, da je pisao da vlada Srbije ne vodi računa o ubijenoj devojčici zato što je Bošnjakinja. Sram da ga bude. Da ne kažem neku težu reč, pošto sam ministar, pa vodim računa šta pričam. Inače, da nisam, nazvao bi ga onakom pravim imenom kako zaslužuje takva osoba. Nesoj da se nazove. Sram da ga bude. Danas ću razgovarati sa tim ljudima i tačno ću im reći šta će Putevi Srbije uraditi kako bi se zaštitila deca i kako bi konačno taj problem bio uređen. Inače, i pre godinu dana, nažalost, bila nesreća i nije ništa urađeno. Ne znam zašto ništa nije urađeno.
Ali sada kada sam vidio tu tragičnu vest da je nastradala devojčica, kada sam vidio šta se dogodilo, istog časa sam reagovao, samo što projekat ne može da se uradi za jedan dan, bio je završen juče i danas ću razgovarati sa delegacijom Novog Pazara i pričat ćemo o tome kako ćemo taj projekat urediti. I predstavit ću im ceo, reći im da je počelo projektovanje puta Kraljevo-Novi Pazar, što je suštinski važno za ljude iz Novog Pazara. Evo, Novi Pazar je prilično izolovan od kvalitetnih puteva i predsjednik Vučić je najavio povezivanje Novog Pazara sa centralnom Srbijom prema Crnoj Gori, jer je teško iz Novog Pazara na bilo koju stranu otići. Kada se završi Kraljevo, Ušće, Raška, Novi Pazar, pošto danas krećemo sa projektom, odnosno sa tenderom, vi ćete, ceo taj kraj, Novi Pazar i Raška, će brzom saobraćajnicom izlaziti na autoput Miloš Veliki kod Preljine i moći će bez ikakvih problema da dođu do Beograda najbržim. To će značiti putem, nove investicije, veću sigurnost za ljude. To će značiti da se taj kraj brže razvije. I za nas je taj kraj podjednako važan. Oni se žele da nemaju investicija, a to je zato što nema puteva. Kao što će i građani Sjenice i Tutina preko novog autoputa koji se radi prema Boljarama imati bolji izlaz i bolju povezanost. I to je nešto što je naša politika. I to je nešto što mi radimo. Preko Boljara oni izlaze u Crnu Goru i povezuju se. Crnu Goru povezuju se svojim autoputem koji se radi iz Crne Gore. Tako da su to neki, to su planove, da probao sam ukratko jednom pola sata da mi ispričam šta se sve radi, ali ono što želim da kažem, što mislim da je veoma važno da građani znaju, da sve ovo što sam ispričao, politika predsednika Vučića, čija je politika povezivanja Srbije sa infrastrukturno, saobraćajno i razvoj, ravnomerni razvoj Srbije. Jer nema, možete da pričate do preko sutra ravnomerno razvoju Srbije ako nemate puteve i pruge. Znači, možete da pričate, svako ko nije iz Beograda zna šta znači ako vi morate da putujete 3 ili 4 sata do Beograda i da vam neće doći ni jedna fabrika i ni jedan investitor. Prema tome, ko priča da Srbija treba ravnomerno se razvija, znači treba da razmišlja o autoputu. I zato je Vučić uradio više za ravnomerni razvoj Srbije nego svi oni koji su pričali decenijama o tome. Jer strani investitori hoće put, hoće elektrifikaciju, hoće gaz, bez toga ne. Ako hoćete da ljudi da ostanu da žive u svojim mestima, onda treba da imaju dobro radno mesto. Treba da imaju na tom radnom mestu dobru platu. Treba da imaju mogućnost da budu saobraćajno povezani. Da njihovo dete može da ode za sat, dva do Beograda ili tri, već gde su udaljeni. Da mogu da sednu na brzi voz, da iz Niša odu do Budimpešte. Vi danas imate, mi danas imamo, nisam o tome pričao, mi imamo prvu unutrašnju liniju avio saobraćaja od raspada Jugoslavije, državne zajednice Srbije i Crne Gore, mi nismo imali aviolinije. Mi smo imali domaću aviolinije. Sada imamo Beograd-Niš domaću avioliniju. Vi imate iz Niša nekoliko direktnih linija. Vi imate iz Kraljeva. Iza more, iza Tursku. Vi imate iz Kraljeva direktnu liniju za Istanbul. Pa znate šta to znači za građane Novog Pazara? Imate aerodrom Morava da imate direktnu liniju Kraljevo-Istanbul. A zamislite kad budu mogli da dođu brzom saobraćajnicom iz Novog Pazara do Kraljeva, da dođu do aerodroma i da tu avionom lete za Istanbul. Kad smo već kod aerodroma, aerodrom Nikola Tesla se rekonstruiše. Do početka letnje sezone bit će završen novi terminal. Ukupno je do sada su investitori, odnosno VANSI, uložio oko 150 miliona evra, 150 i 160 miliona evra u investicije. Ukupno treba da ulože 732 miliona evra. Uradili su umetnutu pistu, uradili su kompletan novi terminal i do početka letnje sezone više neće biti onih pešačenja ljudi, već će ljudi moći da imaju potpuno normalan prilaz aerodromu. Moralo je malo tako da bude dok se radilo. Da bi nešto novo bilo izgrađeno, nešto stare mora biti srušeno. Tako je. I to je nešto što se događa. I jednostavno mi ćemo imati kapacitet od skoro 15 miliona putnika na tom aerodromu. Air Srbija uvodi sledeće godine 21 novu direktnu liniju. S druge strane, razvijamo aerodrome Morava i Niš, radit ćemo na Ponikvama, tu smo malo zastali, ali će se raditi Ponikve. U svakom slučaju, razvijamo aviosaobraćaj. Aviosaobraćaj je važan jer Srbija postaje sve važniji logistički i putnički centar i u tom smislu je veoma važno se aviosaobraćaj. Sad vidite koliko je bila važna odluka predsednika Vučića 2013. da se ugasi JAT, da se napravi nova aviokompanija s Etihadom. Sećate se koliko su ga napadali zbog te odluke. Da. I kako su pričali da je, ne znam, gas i aviokompaniju, a sada se pokazalo da je ta odluka bila vizionarska, jer ta aviokompanija... Pa da su sve aviokompanije u regionu propale. Zašto bi, da vam kažem, da nemamo jaku Air Srbiju, pa čemu novi aerodrom u Beogradu? Pa ko bi letio na tom aerodromu?
Vi imate 21 novu liniju Air Srbije, redovnu liniju u, i sada u narednoj godini Air Srbija postaje regionalni prevoznik, najsnažniji regionalni prevoznik. I tu želim da kažem, znači vizija predsjednika Vučića da se Srbija infrastrukturno razvije, da se saobraćajno poveže, je po meni, možda sam ja subjektivan, najvažnija vizija i jednog dana kad se budu sumirali rezultati njegove politike, neko će reći da je ta politika bila posebno važna jer je uspeo da sačuva samostalnost, nezavisnost Srbije od odlučivanja, da je Srbija se bolje pozicionirala, ne bolje, već odlično u međunarodnoj zajednici, da se sjajno borio za Kosovo i Metohiju, opstanak Kosova i Metohije u nemogućim uslovima. Ali ja mislim da je, i to su sve naravno veliki uspesi, ali ja mislim da je to što se Srbija razvila saobraćajno, što smo sagradili autopute, što smo sagradili pruge, da će to biti najveća pobeda Vučićeve politike. Sasvim sigurno. Jer je to samo pokazuje koliko naša zemlja napreduje. Jeste, evo koliko su velike investicije i projekti, da ne možemo da stignemo u 45 minuta ni da ispričamo sve o njima. Ne možemo, treba nam 45. Hvala vam, gospodine ministre, što ste bili gosti u programu.